treba, ne treba, mi ne treba. Pokješat vide zovu koda si diler odjedno. Pa držim iskreno sa dlanu, samo to sam hteo, hteo život sveo na poverenje sa srećom. Dobro večer, radni narode. Emisija Vrlo vrelo, treći deo, treća edicija, part 3. Svi čekaju Vrlo vrelo 3. Spaso je AKA Spale, dobro poznat nekom širom krugu ljudi. Ako me nisam poznat, vrlo brzo ćete me upoznati. Spremamo najvrelije nešto što do sada niste čuli nikad, a čućete. Da. Ovo ovde je moj brat. Nikša, AKA Nikša Beats ili NXA Beats, kako me Spale prekrstio. Brrp! Ne dam se, sad idem gore, uspeh me čeka, baca. Pa šta znam, ima velike tako producenta koji su utisali dok sam slušao neke rap vođače. Nadjebivi, jedan jedini Alchemist, Just Blaze, DJ Premier naravno. Ne znam, Arabi uzeh isto. Koji jebe mamu na MPC-ovima. Jednostavno, to je neki stil koji ja preferiram i pokušavam što više da radim. Prvo sam slušao Drua, Who is the Best i te ostale domaće artiste. Kasnije smo malo to proširili, tu priču, kad sam u petom razredu dobio engleski, kad sam nešto počeo da kapiram, onda smo slušali Crnce po kraju, ja i moji drugari u getu. Slušali smo 50-a, DMX-a i ostalu ekipu. Kasnije smo to malo proširili na ove novije, svežije momke. Sada je omiljeni brat Ricky, Rick Ross. Pozdrav za njega. Shoutout za Rikija. Shoutout za Rikija, Maybach Music, sve će da stigne on, pa ćemo snimiti malo i njega kasnije. To je to. Pa vidi, uvek sam imao neku priču koju sam teo da ispričam nekome, da to neko čuje, neku moju priču, nešto što ja imam da kažem. I onda sam, zbog dugog slušanja hip-hopa, sam odlučio da snimam to sranje i da ja nešto kroz neku moju rimu koju sam tako pisao po malo nekim papirima, da ja to iskažem i eto, tako sam počeo otprilike da slušam. Znači, svaka moja pesma koju možete da čujete je deo mog života i zato je toliko emociju u svakoj mojoj pesmi, jer ja kad repujem, nije to za mene samo rep, pročitam sa papira i kažem ono što sam napisao ili što sam smislio te rime, nego to je kako se zove, svaka linija teksta, svaka rima je deo mog života i onda se nekad previše unesem i na nastupima i sve, znači previše emocije unosim u to, nekad me to izmori, ali me to opet s druge strane ispunjava i zato toliko volim taj hip hop što mogu da kažem ono što mislim i to nekome se sviđalo ili ne, ja to radim kako ja volim i kako mene ispunjava, ne da bi se nekom drugom sviđalo ili ne, to se ljudima sviđa. Sviđa se ljudima i to mi je mnogo drago što ljudi to prepoznaju i dobit će još mnogo bolje pesme i još mnogo bolje pesme se radi, imaju neke snimljene. Oči sklopi, vidi smisao života mog, da te žene prati jedna vera, jedan bog. Srce poklonim, ali isto tražim nazad, na putu ka pravo ispred dugačka je staza. Za nju srce nikad neće prestati. Najbolji je osjećaj kada posle neke pesme koja se završi celokupan projekat, kad se izmiksa i izmasteruje, kada ti srećan što ti sranje tako gruva, što je tako dobro, kad ti uživaš u tome... dobar vokal legne preko tako dobro ubita. Upravo to i jedva čekam sledeće neke... Ja moram da kažem da svaku pesmu koju sam producirao do sad sam preslušao minimum 30-40 puta u narednih 2 sata, znači samo kao hipnotisan, to sranje se vrti na repeatu. I ja mislim da je to jedna poenta u stvari celog ovog razgovora sada zbog čega se mi bavimo ovom muzikom jer da se to ispunjava i to je to Samo nam snimi, samo nam snimi ovaj heroin ovde što nam je ispao, što smo izmrvili ovo sad je to. Znači to je najvelije naše sranje, mi smo... Krokodil! Krokodil, matori, razumem! Trujemo omladinu. Trujemo omladinu, to je, naša muzika je kao krokodil. Znači ljudi raspadaju na našoj muzici koliko je dobro i koliko im se sviđa. Da. Ceo život su nam poklonili u toj muzici. I umreću s tu muziku. I umreću s našu muziku. Uvek ići gore u rekvrce. Znači najavljujemo za 2012. jedan EP koji bi trebao da izađe za jedno mesec, mesec i po dana. Najvrelije sranje što ćete moći da čujete do sada. Znači 5 pesama će biti, Nikša potpisuje sve bitove, snimamo u Blade-ovom studiju, Blade Production Studio. Pozdrav za Blade-a, znači on radi mix i master, svih pesama će da radi, kod njega se snima, Nikšini su bitovi. 2-3 spota spale na mikrofonu, 2-3 spota će biti, jedan će biti sigurno u realizaciji Hood video, vidjet ćemo ko će drugi potpisati, možda i oni potpišu, vidjet ćemo.
Otprilike, znači to je ono nešto... Shoutout za Kut Video ekipu. Što će biti, ako budu neki gosti ili će biti na svih pet pesama će biti gosti, neće biti ni na jednoj, izneću sranje sad, vidjet ćemo. S tvojim bratom. Vidjet ćemo sa mojim bratom Nikša. Ajde Nikša, pucaj. Ništa, eto, ove godine bi trebalo nešto da se radi sa Spaletom, znači ta EP, rekao već pet pesama, pet bengera. Očekujemo da podignemo veliku prašinu sa tim pesmama, bit će onako jake tematske pesme. Sve teme ćemo da objedinimo, on će da objedini naravno. Tu sam ja kao neko ko bi možda mogao da mu tu uleti, da eto, eventualno zajedno napravimo da to bude dobro. Mi pomogneš neku liniju da napriš. Da, neku liniju da te nevda, povučemo neku liniju. Šta još se kuva? Kuva se dosta nekih... Što se tiče nekog mog rada, sve u zglobu. Pozdrav za brata Nigija. Pozdrav i za Nigija i za cijelu ekipu. Ovo je zagledajte emisiju Kuvajte s Nigijem. Naravno, Cooking. I trebalo bi da se završi Maxonijev album, da radimo na njemu. I ne znam, tu će biti još dosta nekih stvari što se tiče samo konkretno. Iskreno se nadam da će Maxoni mene zvati da mu gostuje na tom albumu, ja sam spremio već. Ja ću zvati njega isto, tako da. Pozdrav za Maxonija, gde god bio sada. Ne znam, sprema se Vrelina jedna sa mladim Arafatom, sprema se dosta nekih stvari koje nemaju veze sad sa bratom Spaletom, ali u svakom slučaju da eto iskoristim priliku da najavim dosta bengera, dosta vrelih stvari. Ima još neki sad, ja se izvinjam ako sam zaboravio nekoga, ono, pozdrav za sve ortake koji slušaju, koji hajpuju, koji su tu uz nas, koji podržavaju, što najbitnije, podržavamo i mi njih, vraćamo ih respekt. Jedva čekam neke nove spotove, neke nove bengere. Veći uspeh onako spot u Minhenu, jebeš prosek, i kad se našao na MTV-u, ja i dalje tvrdim da je videti svoj spot u top 20 na MTV-u, osjećaj radan kao da neku dobru ribu, ono, jer opet tu si uložio svoje vreme. Da, tako je. Tu si uložio neko svoje vreme, svoje neke ideje, s drugarima si nešto napravio, uložio isto nešto i to na kraju krunisano nekim uspehom. Tako da je to pravi uspeh, znači jebeš prosek, jebem mame. Onda kasnije još par spotova nekih na kojima sam potpisan kao muzički producent, odnosno na kojima sam radio bitove. I kasnije ovo sa Spaletom što je eksplodiralo tih par pesama koje su eksplodirale u svakom slučaju. Ne gledam na uspeh kao to što su ti pregledi tako, što je mnogo tih pregleda na YouTube-u, jednostavno pesma je dobra ili je dobra kada je slušaš, meni je bitno kada ja preslušam da se meni sviđa to što kako je upakovano na kraju, kakav je finalni proizvod i to je to. Vidi ovako, znači, što se tiče tih celih pregleda na YouTube-u, te kao neke šatro popularnosti, ovo ono, vidi, to je totalno nebitno i gdje se to totalno ne bi okretao na to, jer neke što su meni, na primjer, mnogo, mnogo drage pesme, što su snimali moji drugari, nemaju ni po 1000 pregleda, a to su za mene vrhunske, na primjer, pesme. Ja ne kažem da je ovo loše. To se ljudima sviđa, otprilike, taj neki rap što ja radim. Ja radim iskreno to iz srca i svaka pesma koju ja, znači, svaki tekst koji sam napisao je deo mog života. Ovo je pesma za tebe, ne znam da li čuješ ovo, ali iskrenom emocijom je napisano slovo. Ovo je posljednja reč za tebe, ja ti se kunem, ne znam da li sada cvetaš, ali ja sigurno trunem. Kako si mogla da pljuneš na sve što smo gradili? Nešto, radiš to? Vrelo je, batice. Si dobro? Snijamo vrlo vrelo emisiju, mnogo mi je vrelo, vrlo mi je vrelo, vrlo vrelo 3, pratite ljude, mnogo su dobri, idemo. Polju svakoga dana, kidam za dinar pa to narodna banka. Vojnik je spreman, 24 sata pa borba traje od jutra do mraka. Ja sam taj što bori se za sred, za pravu za koju ne treba ti...